Poštovani gledoci, dobrodošli u još jednu emisiju Kota 17 na vašem omiljenom kanalu Helmcast. Sa mnom je danas gost u studiju, Miroslav Parović iz Narodnog slobodarskog pokreta. Danas smo dobili informaciju koja ne znam kome nije bila jasna i ko je njom iznenađen, da prosto Žika Gojković neće praviti koaliciju sa Đilasom na nivou grada, niti će praviti koaliciju sa bilo kim. Ne pada mu na pamet iz prostog razloga što ga je Vučić zaposlio u Telekomu Crne Gore. Pritom mu brat ima ozbiljnu funkciju ovde u Srbiji, tako da je opozicija u stvari konačno shvatila da čak i ako se ponove izbori, čak i ako Tadić pređe cenzus, pa se dogovore i desnice i levice, da ne mogu da dobiju Beograd. Pa ajde sad nekoliko stvari. Prvo, ja sam srpsku javnost i glasače upozoravao na taj POKS i celokupan i razdvojen. Dakle, pošto ih ja znam od 2012. kada smo tada zajedno sa naprednjacima napravili koalicijnu vlast u Novom Sadu. Inače, po istom ovom principu kao što su sada pričali o Beogradu. Dakle, prosto desili su se izbori. Vlast tada žutih i lige, Čankove, je izgubila i građani su hteli, kao što sad zaista žele u Beogradu, da promeni se nešto, i ja sam pristao tada da zajedno sa DSS-om, sa Srpskom naprednom strankom i tada frakcijom SPO-a, gde je bio Jelić i ovaj Žika Gojković, da napravimo novu većinu. Dakle, 2012. Ja razumem sad ovu potrebu i čak sam i podržao da je potrebno smeniti Vučića po svaku cenu, čak ako postoji matematika smeniti ga, pa onda nakon nekog perioda raspisati ponovo izbore. Međutim, upozoravao sam da je POKS u dubokim obligacionim odnosima sa Srpskom naprednom strankom, da su u vlasti svugde u Srbiji, da su u vlasti u autonomnoj pokrajini Vojvodini, u vlasti u Novom Sadu, u vlasti u Somboru, u vlasti u Kragujevcu i svugde širom Srbije. Da je direktno su i Jelić, koji je vođa ovog drugog dela POKS-a koji je uz DSS, i Žika Gojković koji je bio uz Dveri, da su oni direktno baš u vlasti, jer je Žika Gojković iz Sombora, oni tamo imaju svoju odborničku grupu, ta odbornička grupa glasa u gradskoj skupštini za naprednjačke predloge i imaju gradsko preduzeće Čistoću kojem upravljaju. Sa druge strane, na primjer, ovaj Jelić, ovaj drugi deo POKS-a je u gradskoj vlasti u Novom Sadu i isto tako ima Čistoću. Iz nekog razloga ti monarhisti lažni vole Čistoću. Ne znam, i ako bi ušli u vlast u Beogradu, isto će verovatno uzeti Čistoću, jer najbolje rade, što bi rekao ovaj Bora Đorđević, ja sam svoju sreću našao u smeću. Dakle, ti lažni monarhisti napravljeni od Vučića, dakle, vole Čistoću, vole prljavštinu u tom smislu, i jasno je bilo da su oni projekat Vučićev da dobije 11 mandata na republičkom nivou i 5 mandata na nivou grada Beograda, jer su toliko osvojili unutar koalicijnih lista sa DSS-om i sa Dverima. Ali se postavlja pitanje, zbog čega su DSS i Dveri imale potrebu da jednu takvu stranku uopšte uzmu u koaliciju? Da bi prešli cenzus. Tako je, ali onda sada dalje možemo analizirati razne motive na ovim izborima, koji su svakako bili u drugom, sad da siđem sa te dnevne politike, pošto kažemo da ćemo se emitovati kasnije, izbori jesu bili u neku ruku istorijski, jer su zaista pokazali ozbiljan pad poverenja u Srpsku naprednu stranku pre svega. To što je Vučić dobio ovoliko glasova, to je zato što je on samo radio izbore i primorao sve svoje koalicijone partnere da radi izbore za njega. Da je, na primjer, Dačić izašao kao kandidat i da je nastupio na izborima tako, Vučić bi imao i drugi krug, čak ne bi u prvom krugu pobedio na izborima. Znači, do te mere je palo poverenje u vlast, što je bilo očekivano, što je Vučić video još ranije, i zato je onda napravio političku scenu, pre svega na desnici, da mu odgovara. Pa je ugurao u Skupštinu i Zavetnike, koji su takođe, evo, ja vam sada kažem, njegov projekat, kako znam, pa tako što sam ja u nekom periodu svog života sarađivao sa njima i znam to iz prve ruke. I isto tako, ovaj ceo taj lažni monarhistički deo je direktno projekat državne bezbednosti i Aleksandra Vučića. Šta je ono koji je čak podržao i Matija Bećković. Tako je, pa dobro, njegova tradicija je takva, dakle, nemojte to da vas čudi. Ako uzmete istoriju tog čoveka, vidjet ćete da gde god je služba državne bezbednosti imala neki svoj interes i on se nekako tu nalazio, bez obzira na njegove pesničke kad dostignuća, dakle, ali ako vidite genezu njegove istorije lične, vidjet ćete to. Samo ću vam reći, proverite ko je bila Stanka Veselinov, gradski sekretar za kulturu u toku komunističke
vladavine, dakle ona je bila gradski sekretar grada Beograda, žena Jovana Veselinova Žarka, i kako je ona prošla i ko je snimao seksualni odnos između nje i jednog tada mladog pesnika. I bit će vam jasno kako izgleda, nažalost, srpska politička, umetnička, kulturna i kakva god druga hoćete scena. Pa onda se zapitajte kako su, ne znam, samo deca vojnih lica bili rokeri, kako je to se desilo i Bregoviću, i Bajagi, i ostalima, bez obzira na talente. Dakle, kako su oni imali najbolji pristup, kako su deca DB-ovaca i policajaca bili kriminalci, uzmite Arkana, uzmite i ostale, dakle, najveći deo, kako, ili ne znam, onog Bokana što je ubijen u, kako se zove, Grčkoj 6. oktobra 2000. godine, dakle, da mu je tast bio pre toga načelnik kontrobaveštene službe, i tako dalje, i tako dalje. Vidjet ćete vidjeti da mnoge stvari su ovde bile projektovane još iz onog komunističkog perioda, a da se repovi toga vuku do dana današnjeg. Apropo ovoga što ste me pitali. Ali ova današnja situacija, šta je Vučiću trebalo? Vučiću je trebao legitimitet, koji je dobio. Nažalost, jer niko nije osporio izbore u ukupnom. A dobar deo naroda je izašao na izbore da glasa. Ja mislim da je dobro što je dobar deo naroda izašao na izbore da glasa, zato što je video kako izgleda stvarno izborni proces. Da tu ima tih crnih džipova, kriminalaca, nameštanja. Videli su, dakle, prosto bili su zainteresovani. Dobro je da se narod vratio u politiku. Loše je što je prevaren, još jednom, ali imam utisak da će sada vrlo brzo kažnjavati prevarante i da će već naredno deljenje biti mnogo drugačije nego danas. Dakle, Vučiću je trebao legitimitet, to je prva tačka. Druga tačka, trebala mu je izlazna strategija za period poslednje trećine njegove vlasti. Ovo je završnica njegove vlasti. Bez obzira što će trajati nekoliko godina, ali će ovih nekoliko godina on konstantno biti u uzmicanju. Prvi korak mu je da uništi Srpsku naprednu stranku. Znači da ubije svoje čedo. Jer je u Srpskoj naprednoj stranci je sada organizovana mafija. On je dobio pritisak pre svega od Amerikanaca da mora toga da se reši, da bi mogao poslije da sprovede u puzajućim koracima odvajanje Srbije od Moskve i Pekinga. Primenjena je na njemu doktrina Bžežinskog, to znači nema dogovora sa, pošto Bžežinski je bio poznat po tome, i kaže doktrina je uhvati lidera male države koja ti treba za međunožje, snažno ga pritisni i lagano ga vuci u pravcu koji ti treba. Dakle, oni su Vučića uhvatili snažno za međunožje i lagano ga vuku u pravcu koji im treba, a treba im odvajanje regiona od Pekinga i Moskve, ali da se ne izazove potencijalni sukob. Jer njima ne treba neki ukrajinski scenario unutar NATO teritorije. Jer oni znaju da bi možda Rusima odgovaralo da ovde izbije nekakva kriza, politička ili neka bezbedonosna, i zato oni Rusima neće dozvoliti da ovde bude kriza. Dakle, Vučić neće biti pritisnut tako jako da uvede sankcije, nego će biti pritiskan da u malim koracima to završi. Prvi korak je obračun sa kriminalcima u sopstvenim redovima, jer je to jasan zalog da će on uništiti sopstvenu strukturu koja je u suštini kriminalna. Da bi on to izveo, on je morao u izbornoj noći da pošalje poruku, a ja ću vam je pokušati citirati, da je Srbija skrenula u desno, da se njemu ne dopada to, da su razni demagozi, populisti dobili glasove nezasluženo, da ti demagozi i populisti su vrlo neodgovorni, i on je iskoristio navijački ostrašćeni prema Rusiji, a da nacionalni interes Srbije je drugačiji. To je on rekao u izbornoj noći. Šta se dešava nakon toga? Nakon toga, on iz nekog čudnog razloga, lider opozicije Dragan Đilas, dva dana kasnije govori na konferenciji za medije upravo ispred tih ljudi, zavetnika, DSS-a i ostalo, koje je Vučić označio kao neodgovorne, retrogradne i opasne. I Vučić dobija mogućnost da kaže zapadnjacima, pa gospodo, evo ja sam prvi rekao da ja neću da Srbija skrene u desno, ali evo opozicija, dominantni deo, zarad vlasti žele da sarađuju sa, čak i sa tim desničarima. Dakle, on je skinuo pritisak sa sebe. Da li je to urađeno u nekakvom dogovoru ili je prosto samo naivnost velika u ostatku opozicije, to ne znam. Druga stvar, šta mu je bilo potrebno, pošto su mušli neplanirano neki, i sa leva i sa desna, onda je on teo da ih jednim udarcem sve upljeska, pre prve rečenice koju su rekli u Skupštini.
Kako ih je upljeskao? Pa zato što je naterao ove svoje satelite da prvo sednu, pa sad, na primjer, Zavetnike, DSS, Dveri i ostale, da sednu zajedno sa Moramo, Đilasom, Marinikom i tako dalje. I sad rekao, pogledajte ljudi, pa oni su spremni da sednu sa ljudima koji tvrde da se u Srebrenici desio genocid, sve zarad fotelja. Znači, njima ništa nije sveto, samo su im fotelje bitne. A to je narativ koji Vučić priča već 10 godina. Svi su protiv mene, ja jedini branim kasu u državi, a svi hoće fotelje. I vi im se baš nacrtate na tu temu. Znači, zarad Beograda i kao nekakvih fotelja u Beogradu, vi se nađete sa svojim ljutim političkim protivnicima, na primjer, Zavetnici su dobili glasove delom i zato što su rekli da će da zabrane Ne davimo Beograd. Milica je lepila nalepnice na prostorije Ne davimo Beograd i reka to će biti zabranjeno kao strana agentura, a onda sela s njima da pregovara o gradskoj većini. I isto tako, ovi iz Moramo, sad kad budu nešto zinuli da kažu, ovi će im naprednjaci govoriti, pa čekajte, pa vi ste sedeli s Milicom Zavetnicom. Koji je vaš kredibilitet? Svatate, on je u jednom danu uspeo da sebi iz teške situacije relaksira i da na neki način još jednom, pošto je video da se kod naroda probudila nada, a Vučić protiv svega može da ratuje sem protiv nade naroda da su promene moguće, on je sad još jednom ubio nadu. Međutim, neće mu to proći. Mislim, da pokušao je da ubije nadu. Tako je. Jer zašto? Prvo, zaključujem iz vašeg uvodnog dela izlaganja da nam sledi jedna kolosalna izdaja od strane Vučića, pogotovo u zadnjoj trećini njegovog najnovijeg mandata. Dobro. E sad, gde je probuđena nada? Probuđena nada je po meni tamo, evo samo da sad, Miroslav, ja sam vama broj patriotskih glasova. Broj patriotskih glasova. Za koje ja uvek tvrdim da ih ima više nego što ljudi mogu da pretpostave. A dve trećine ljudi koji glase za SNS misli da je Vučić patriota. On je u suštini, mislim, po meni lično, ništa. Čovek je samo tehnički održava vlast. Svi oni koji su glasali za Micu Zavetnicu, za Šešlja koji nije prošao, za Radulovića, za Boška, za Jovanović i tako dalje, to su sve ljudi koji su stvari patriote. Mislim, vi sada da pitate dve trećine Vučićevih glasača i sve ove koje sam sada naveo, koji jesu i nisu prešli cenzus, to su sve ljudi koji će u ovom trenutku reći da podržavaju Rusiju, da nisu za Ukrajinu, da hoće promenu zakona o onoj rodnoj ravnopravnosti, koje nisu za usvajanje, da pederi mogu da usvajaju decu, koji prosto nisu za Bajdena, koji jesu za saradnju sa Kinom i sa Rusijom, tako da jako teško će mu proći, da uošte, pošto ti ljudi promeniti neće. Vučiću opada, kako ste to vi lepo rekli, uzmica će sve više i više, jeli? I šta se u jednom sad trenutku dešava? Dešava se će na sledećim izborima ti glasovi morati da odu nekom, taj neko će morati bude novo lice. Da bi gomila ovih patriotskih glasova, koji definitivno ima više nego liberaških, otišla osobi, pokretu, koaliciji u kojoj će ljudi prosto imati više poverenja nego ove koji su prošli sada. Slažem se sa time, mi moramo Izvinja se što mi je pitanje bilo malo duže. Razumeo sam i taman mi je kontekst, pa će mi odgovor biti možda malo duži. To je tako. Međutim, ne zaboravite sledeću stvar. 90. godine, po tadašnjim raznim sociološkim analizama koje su rađene, nije to bilo istraživanje klasično javnog mnjenja kao danas, vi ste imali da je poverenje ljudi i želja ljudi da se u Srbiju vrati monarhija bila na istorijskom maksimumu. To je bilo oko 50% stanovništva je imalo simpatije u tom momentu prema monarhiji. Interesantno, najveći deo tih simpatija je probudila serija Dinastija, gde se pojavila ćerka Jelisavete Karađorđević, kada su prvi put se ljudi ponovo podsjetili da je ovo nekada bila kraljevina i da smo imali tako princezu i da je ćerka te princeze sada u najpopularnijoj seriji koja je ovde bila ono gledanje od Kasandre. I to je služba bezbednosti videla kao fenomen koji treba uništiti. I kako su ga uništili? Pa tako što su smislili dve monarhističke stranke, SPO i radikale,
I onda su krenuli da preko te dve stranke uništavaju ideju monarhizma u Srbiji. I vrlo su uspešno uništili. Vi danas to imate da je ostalo Žiki, Poksu i ovima još da dokrajče 2-3% i to je to. U političkom smislu je uništena ideja. Sad je ideja Vučićeva da taj narativ probuđenja nade ne samo proruske, jer ovde u najmanju ruku se to banalizuje kao proruska ideja u Srbiji. Probuđena nada je pre svega zato što se vidi da se menja svet i svakome ko je vlastodržac, pogotovo ko je vlastodržac 10 godina, pogotovo kada je napravio svoju oligarhiju sa jedno 15-ak milijardera novih koji su napravljeni i barem stotinak novih milionera koji pre 10 godina nisu imali za kiflu, a sada imaju kuću u Dominikanskoj Republici, na Sejšelima, sada idu na, sa međunarodnim jet setom, idu na Roland Garros kao onaj mali i tako dalje. Dakle, prosto to su ljudi koji su se nakrali ovih 10 godina, njima nikako promjena globalne paradigme ne igra, jel tako? I oni su sada uradili sve i trude se svojski i jako će se truditi da unište nadu naroda da je moguće da se iskoristi ta promjena globalne paradigme. Zato su oni ubacili ove ljude o kojima smo pričali, pogotovo na tom desnom spektru, i zato sada ih upljeskavaju njih lično da bi narodu rekli, pa i ako se nadate, džabe vam, svi su ološ, svi su banda i svi jure samo fotelj. To je taj narativ. E sada, da li će uspjeti Vučić mrakom ponovo da pobedi? Ja lično mislim da neće. Zašto mislim? Zašto se ubrzavaju stvari i zato što sada sve veći broj ozbiljnih i odgovornih ljudi koji imaju šta da izgube u životu, shvatate, imaju šta da izgube, su spremni da stanu i kažu, e vidi, bez obzira šta sve mogu da izgubim, ja ti ne dam da nastavljaš dalje da upropaštavaš ovu državu. E to će biti onaj proces koji će u stvari probuditi onu potrebnu energiju za narednu fazu, a to je obaranje vlade koju će sastaviti Vučić, u kojoj će biti i SPS, i manjine, i lažni monarhisti, i možda još poneko. Oborit će se to u narednih godinu i po dana, onda će biti kratak period kohabitacije sa predsjednikom tada Vučićem, a onda će biti oboren i on. I to će vam biti redosled, moj pretpostavljeni redosled poteza. Ko će da to izvede? Izvešće ljudi koji su se već pomalo i profilisali i sada na izborima. Jer se šta pokazalo? Znate od koga je najviše Vučić imao zemlju? Poštovani prijatelji, mesecima se naša produkcija nalazi na udaru cenzure. Emisije nam se brišu. Ili se na njima ukidaju reklame. Za 5 godina postojanja pokazali smo da naš posao obavljamo profesionalno i bez političkih i drugih uticaja. Cilj nam je da udaramo još jače i da poboljšamo našu produkciju. Podržite naše napore kroz dobrovoljnu članarinu. A mi ćemo uzvratiti dodatnim novim i kvalitetnim sadržajem. Možete nas podržati pritiskom na dugme Join ili Pristup, nakon čega ćete odabrati mesečni iznos donacija kao i način plaćanja. Celokupna transakcija se odvija na serverima YouTube-a i potpuno je bezbedna. Hvala vam što nas podržavate. O Zdravka Ponoša. Zašto imamo zemlju o Zdravka Ponoša? Zato što je video da je vojna struktura, koja je uvek u kriznim vremenima bitna, nije htjela da se odazove pozivu i da napada generala Ponoša. Njega je to zabrinulo. Uspio je da nađe jednog oficira, izvesnog stupara, koji svaki dan bio na medijima, a pritom taj stupar nema nikakav ugled, jer je on povukao vojsku iz Srpske krajine. Ali Miroslave, izvinite, molim se, kako je mogao da imao zebnje od Ponoša kad je Ponoš u svim krugovima u kojima sam se ja kretao, i privatnim i poslovnim, on čovjek prosto bio tretiran kao kandidat liberaša. Liberaša u ovoj zemlji obrni, okreni, nema više od 10-15%, a drugi su glasali za Ponoša samo zato što on bio kao jedina neka protivteža Vučića. Ali on je video u jednom momentu da po istraživanjima, kad je počela kampanja, da taj čovjek počeo da skače. Odgovor zbog čega su veliku podršku dobili razni ovi desni kandidati za predsjednika, kako su dobili podršku? Novčanu, medijsku i svaku drugu, je bilo da se ograniči Ponoš da ne dobije 25-30% glasova, jer je toliko mogao da ode. Ona emisija kada je izvadio čovek orden dobijen u ratu protiv NATO-a, kada je Srbija videla da to nije čovek koji je izdajnik, nego koji je odlikovani heroj, to je bila emisija posle koje Vučić imao pet
gostovanja u jednom danu, pričaju da su teli da ga ubiju, da je atentat, nema šta nije bilo, kosovski problem, izlazak iz sudija, rat na Kosovu, pokretanje vojske Karaškoj ponovo, sve da bi se sabio taj orden. Jer je taj orden bio krunski dokaz mnogim ljudima koji su čuli o Ponošu da je NATO general, rekli, čekaj malo, pa stvarno istina, čovjek je u ratu dobio orden za odbranu, a Vučić je dobio stan. Sve mi to sa druge strane, Vulin je dezertirao u ratu, a ovo je čovjek ratovao. Znači, to su odjednom se tu promenila paradigma. I to što on jeste bio kandidat građanske opcije, je odjednom prestalo da to bude tako. I zato je on dobio 36% glasova više od koalicije koja ga je predložila. Što takođe nije zanemariva stvar. I prvi put je neko dobio protiv Vučića toliko glasova. Hoću kažem, ja nisam sad došao budem advokat Ponoša, nego da kažem da se rodila i ta opcija u Srbiji. Dakle, da je neko video da tu postoji neki stabilni ljudi koji imaju neke karijere svoje u životu, kaže, mogu, imaju šta da izgube, a spremni su da stanu nasuprot ovog zla. Nije on jedini. Pojavio vam se i Mića Berić, jedan od rijetkih sportista. Pojavio se Vidić koji je namjerno stavio pred kamere da je glasao upravo za Ponoša, jer je čovjek shvatio da, evo, uzmite futbal, vodi ga Zvezdan Terzić i ovaj ekipar, mislim, to normalan čovjek ne bi dozvolio da, da ga vodi. Ali tu imamo drugu vrstu... Prvi put ovih 10 godina. Tu imamo sad drugu vrstu šizofrenije. Ponoš, kao general koji je dobio orden za borbu protiv NATO-a, se stavlja na čelo koalicije koja zagovara NATO. Koja obožava da priča narativu. Evo ga Đilas, pre 2 meseca je rekao, ba nema, kaže, to šta sud u Hagu odlučuje da je genocid u Srebrenici počinjen. Sad ti ga gledaš, ne možeš da veruješ šta slušaš. Znači, stavio se na čelo koalicije ekipe Moramo, koja, mislim... Mi Moramo imala svoj kandidat. Hoću kažem, moja percepcija je da su Moramo i Đilas svi zajedno i... Pa dobro, ali to je Vučić, ali to je Vučić želeo da bude takva percepcija. Dakle, jer pazite, dobro, mi nikad njega nećemo promeniti ukoliko ne budemo napravili varijantu u kojoj će biti moguće da različite grupacije izvrše promenu vlasti, pa da onda nakon toga napravimo jednu novu preraspodelu političkog uticaja. Vi sad imate catch-all Vučića... Ali evo, recite mi, kako vi kad Đilas, čovek, sutra, to je sad moja pretpostavka, evo, kao što ste vi dali vašu i cenim je, čovek sutra prodao Kosovo. Ne bi palo na pamet nikakvo ujedinjavanje sa Republikom Srpskom, da ne bi, recimo, dao nikakvu podršku Dodiku kada bi, recimo, on sada za mesec, dva, godinu, dve održao referendum, da narod Republike Srpske odluči da li hoće se pripoji Srbiji, da bi onda on tu rekao, pa tu je kvor i dalje, nikako ne, to što će Dodik sada da, kako se zove, neće dati podršku Euforu, pa bi kritikovao ovo ono. Ja samo mogu da mislim na šta bi nam ličila Srbija. Šta hoću ja kažem? Ovdje ima najviše patriota u ovoj državi. A mi se dvoumimo između Đilasa i Vučića kod prilike varijante ili da ti odseku nogu ili da, ne znam, umreš od kancera za 6 meseci. Pošto pričamo o pozitivnim delovima izbora. Možda je najpozitivniji deo ovih izbora jeste što je narod jednu jedinu odluku stvarno ozbiljno doneo, a to je da ne želi da postoji lider opozicije. Jer svi mi koji smo se proglašavali liderčićima, liderima i ostalo, bez obzira ja nisam učestvovao na ovim izborima, ali da ubrojim i sebe, smo sada poraženi. Đilas nije lider opozicije. I zašto je Vučić takođe nesrećan? Zato što više nema narativa ako si protiv mene, onda si za Đilasa. Znači, to je gotovo. Dakle, ako si protiv Vučića, znači više ne znači da si automatski za Đilasa. To je takođe jedna brana koja je bila ozbiljna brana za smenu režima. Ona je sada nestala. U narednom prohodu vi ćete imati, dakle, na narednim izborima, na narednim dešavanjima naroda, sad potpuno nevažno šta će sve biti ovde, jer bit će raznih političkih procesa, više nećete imati tu stigmu Đilasa, stigmu žutih i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je sada Vučiću palo, nestalo. Dakle, to je jako bitno. Dakle, stvorili su se preduslovi upravo za te neke ljude sa biografijama. Dakle, jer ja se zalažem, naravno sebe radi, da ne bude da kažem da laje kjera radi sela, laje i sebe radi, ali tako. Dakle, ja želim... I volao bih jako kada bi se Srbija odlučivala da bira ličnosti spram njihovih biografija i onoga što oni jesu kao ljudi, pa da onda kažemo, ako ste za porodične vrednosti, na primjer, pa dobro, s čime to, da kažem, potkrepljujete.
Znači, da li imate decu, da li imate porodicu, kako se ophodite prema njima. Jer ja jesam za porodične vrednosti, imam dvoje dece i ženu, i imam obaveze prema dvoje dece i ženi. U smislu da ne mogu da budem, na primer, 50 dana, 24 sata u kampanji, jer me onda deca neće vidjeti. Dakle, ja nekada moram... A možda imate i problem sa ženom. Tako je, i sa padnim, rekao sam i sa ženom i sa decom. Da. Znači, ja moram, kao odgovoran čovek, da odvojim deo svog vremena i za njih. Ja se bavim naukom, moram da odvojim deo vremena i za nauku. Ja se bavim poslom stručnim, moram da odvojim deo vremena i za posao. Dakle, meni od mojih 24 sata za politiku ostaje, na primjer, 2. Ili 3. Ili u najboljem slučaju 5. Drugima, koji nemaju ni ženu, ni decu, ili ih ne interesuju, nemaju biografije, nemaju zanimanje, nemaju ništa, ostaje 24 sata da se time bave. E sada ja vas postavljam kao ljude, ako nas stalno budu vodili ljudi koji su psihopate po definiciji, jer ako nemate ništa drugo u životu, kao što evo Vučić, svedoci smo, nema ništa drugo u životu nego samo tu politiku, nema zanimanje, nema porodicu, ništa ga ne interesuje, ako ćete da dozvolite kao ljudi da nas vode psihopati, onda ćemo biti u situaciji u kojoj smo danas. Paradoksalno, ali svetom u dominantnoj upravljaju psihopate. Jer ako analizirate Makrona, ranije Merkelovu i druge, oni isto tako nemaju ni porod, ni rod, ni bilo šta drugo, nego im je ovo život. Ako analizirate ko su direktori uspešnih preduzeća, privatnih kompanija, ko se postavlja, koga HR menadžer bilo koje velike kompanije bira da bude na čelu, retko kada bira čoveka sa porodicom ili ženu sa porodicom, zašto nam na čela dolaze homoseksualci, transgenderi i ostalo, pa zato što oni imaju najviše vremena, jer nemaju odnos ni prema ocu, majci, naciji, ženi, deci, bilo kome, nego samo prema sebi, ličnom konforu i zadovoljstvu. To je svet koji se ja nadam i uveren sam da propada nakon ovoga što je krenulo u Ukrajini. I to je upravo ona nada koja mora da se probudi i u državi Srbiji. Jer mi moramo da se rešimo ljudi koji se bave društvenim i političkim angažmanom kao jedinom stvari u životu, jer onda oni nisu kompletne ličnosti. Dakle, mi moramo konačno da na mesto, na primjer, ministra privrede ili industrije ili ekonomije, dovedemo čoveka koji je, na primjer, privrednik i koji može da izgubi nešto, da kažem, u životu ako se donese nekakva odluka ovakva ili onakva. Na primjer, ja sam dobar prijatelj i neću to ni da krijem, sa ovim biznismenom Vladimirom Kovačevićem koji izašao iz Narodne partije, koji pokušao da napravi neku svoju političku priču. Evo, on je čovjek koji ima biznis malo u Rusiji, malo u Italiji. Znači, njemu, ako Srbija uvede sankcije Rusiji, on je čovjek u problemu. A isto tako, ako nam Evropska unija uvede sankcije, on je takođe u problemu. I hiljade takvih još postoji. I mi kao nacija, na primjer, imamo takav isti problem. Dakle, da li će odluku oko sankcija, oko perspektiva, bolje da donese čovek koji je u biznisu, govorim sad za ekonomiju, koji može nešto da izgubi, ili će neki lelemudan koji je ukrao 24 stana u Bugarskoj, koji je izneo pare zajedno sa svojom mafijom u Hong Kong, inače to vam je informacija, znači gro para nije više u Emiratima, zato je spušten nivo odnosa sa Arapima, pare su preneli u Hong Kong, zato što ih je britanska obaveštena služba ubedila da su najbezbednije pod duplim ključem engleskim i kineskim, i oni su naivni zaključili, mislim, Vučić i ekipa, da je to najbolje. Pa si Niša Mali toliko naivan? Pa naravno da jeste, jer su oni sad, kako vam se gomilaju pare, tako postajete uplašeni i verujete više Bleru nego svojim intuicijama, i onda su oni to odneli, a onda odjednom se desi rat, pa se odjednom desi da Englezi promovišu ideju zaplene imovine, nacionalizaciju imovine Rusa i onih koji sarađuju sa Rusima, a vaš novac pod ključem engleskim. I koji je vaš manevarski prostor? Pa onaj gde su vam novci, jel tako? E, sad, da li treba da nam vode ekonomiju Siniša Mali, dokazani plagijator i ostalo, ili neko ko dolazi iz privrede, industrije, ekonomije, realne, i ko zna da svaka odluka nosi posledice ovakve ili onakve. Ja vam o tome pričam. Dakle, se mi nalazimo u tom periodu kada se nadam da izlazimo iz one Gramšijeve doktrine. Znate kako je rekao Gramši? On kaže da kada stari sistem umire ili je umro, a novi se rađa, a još uvek se nije rodio. To je period krize. Tako ga je on definisao. I on kaže da u periodu krize vladaju monstrumi, da je to vreme monstruma. E, mi živimo u vremenu monstruma već neko vreme. Mi Srbi malo duže, pa nam deluje da... Ali i svet živi u vremenu monstruma najmanje 20 godina, ako ne i jače.
kada proanalizirate ovo što sam vam rekao, dakle, idite od kompanije do kompanije, od države do države i vidjet ćete da vladaju monstrumi, bez ikakvog odnosa prema bilo čemu, sem prema sebi lično. Dakle, ali rađa se novi poredak. Ovaj rat u Ukrajini, to je to. To je rat za novi poredak u svetu. Poredak u svetu u kome Rusija i Kina kao dve zemlje koje, kada se, na primjer, proizvode patike Nike, sve što se nalazi u patikama Nike-ama je energija iz Rusije, sirovine iz celog sveta, pa i iz Rusije, i rad iz Kine. I to košta $5. A Nike patike se prodaju za $155. $5 košta sve rusko i kinesko u tome, a $150 košta usluga multinacionalnih kompanija koji to reklamiraju. Svatate, to je trenutna raspodela u svetu. Da $5 odvaja se za bazične stvari, rad ljudi, energiju, resurse i ostalo, a $150 odlazi na reklamu, na finansiranje svega ovoga zlog što mi gledamo. Poruka Xi Jinpinga i Putina, ne u ratu, nego na otvaranju olimpijskih igara, je bila: gotovo je sa neoliberalnim konceptom sveta kao takvom, tražimo novu raspodelu. Nova raspodela podrazumeva da proizvođači i u svetu, ali i mali proizvođači u životu, moraju da dobiju značajniju ulogu. Dakle, da uloga inženjera, uloga poljoprivrednika, uloga zanatlije, uloga, ne znam, svih drugih koji se bave realnim sektorom, ne sme da bude manja od uloge trgovca. I to vam je, na kraju krajeva, ako pogledate, i Putin poručio kada je rat počeo. Znači, nema više onoga što znamo, tražimo pravdu, pravda je ovo. Sad ja vama postavljam pitanje, apropo probuđene nade. Da li biste se vi borili da živite u svetu u kome je pravda na nivou takvom da jedna reality show zvezda ne zarađuje milione, a da jedan lekar specijalista ili jedan nuklearni fizičar zarađuju ni 1000 evra. Ja mislim da bismo se svi borili. Ja se borim da moja deca žive u svetu da ne moraju da budu starlete i kriminalci ili jeftina radna snaga, nego da budu ozbiljni ljudi koji ili su inženjeri ili rade kod dede i babe, preuzmu imanje pa proizvode zdravu hranu. Znači, ja bi se borio za takav svet. Ja bi bio danas spreman da umrem za to. Da mi se deca ne bi došla u poziciju da, evo, kao danas u Srbiji, a to je tendencija sada, ako bi, ne daj Bože, ovi globalizam pobedio sada kao ideologija, pa vi imate sada, ne znam, ove priče Klaus Schwab, vamo, tamo, ja mislim da je to sve ono, jedna trla baba lan. Zašto bi pravili kiborge, na primjer, ovo o čemu se priča, roboti plus ljudi? Pa vi kada slomite duh ljudima, kao što je, na primjer, u Srbiji to urađeno, pa vi trenutno u fabrikama koje Vučić otvarao našim parama i zaposlio robovsku radnu snagu, veća je šansa da će se pobuniti računar u kancelariji nego radnici koji rade u pelenama, jer je toliko duh tih ljudi slomljen. 100% stanovništva Vranja skoro glasa za Vučića, a oni stavio pelene da rade za male pare. Zašto bi neko pravio onda, ne znam, kiborgi ili nešto tako, kada može da napravi jeftinije ljude da budu robovi i da se njihov rad ne ceni ni za šta? E, naša borba treba da bude to. To je mogućno sada otvorena. Ali interesantno da baš ti Kinezi sa Rusima koji se bore, mislim, kakav paradoks opet, koji se bore za pravedniju raspodelu intelektualne energije i finansijskog kolača, u stvari oni drže tu fabriku koju vi sada apostrofirate kao jednu od onih gde radnici u stvari stvarno su radili u jednom trenutku u pelenama. Nažalost, a ne, ali... I tu, ja nisam rekao, pazite, samo da vam to, ja nisam rekao da postoji priča crno-belo, da je Zapad crn, a da je Kina i Rusija bela. Naprotiv, i jedni i drugi, postoje niz stvari koje loše i ovde i tamo. Ali je sama činjenica da je krenuo taj period, odnosno ovo je praktično završica nečega što je krenulo još ranije, još tamo 2005-2006. godine, dakle, zato izlazimo mi iz tog perioda, uspostavlja se novi svet. U novom svetu bazične stvari će biti mnogo važnije od svega ovoga što je američka doktrina politike naduvala i stavila u prvi plan. IT će biti mnogo manje značajan od energetike, jer niko u svetu neće ratovati zbog mobilnog telefona,
ili 5G mreže ili litijumske baterije ili nečeg takoga, ali će jako ratovati zbog gasa, uranijuma i nafte. Svi ratovi u posljednjih 300 godina se vode samo isključivo zbog energije. Sve industrijske revolucije, pa i ova nova naša koja nas čeka u narednom periodu, su zbog promene dominantnog energenta koji se koristio. Vi kada ste pronašli ugalj, kada ste napravili parnu mašinu, to je bila prva industrijska revolucija. Tesla je izvršio drugu industrijsku revoluciju kada je uspeo da energiju Nijagarinog vodopada prenese hiljadama kilometara daleko, tako što je napravio trofazni elektroenergetski sistem. A onda na kraju tog sistema napravio elektromotor i to je njegovo najveće dostignuće. Narod misli da on izmislio struju, nije izmislio struju, to je prirodan fenomen, ali on je izmislio način da se jako lako i jeftino napravi obrtomagnetno polje. Pa tako čitav svet u stvari pokreću motori koje je smislio Tesla. To su asinhroni motori koji su bešumni, bez ovih delova koji se troše i oni su genijalni, oni su na nivou točka. To je izazvalo revoluciju, novu revoluciju u svetu, izazivaju sada potrebe novih odnosa među ljudima i činjenično stanje da su resursi sveta ispražnjeni, da su ekosistemi dovedeni do kraja i da doktrina globalizma brže, jače, bolje, a to je njihova doktrina, Vučić je ukrao u svojoj jednoj od kampanja, je zaustavljena jer Zapadu za njihov stil života mora stalno da bude progres, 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 progres. Ekosistemi to više ne mogu da prate, resursno oni to više ne mogu da prate, Rusi su ih dočekali, i njih i Kineze do duše, i rekli je, gospodo, sada moramo da pregovaramo o novim uslovima. Ako tako gledamo stvari, ja uopšte nisam daleko, Miroslav, da se u potpunosti složim sa vama oko ovog dela, pogotovo kada ste naglašavali borbu za energiju i prosto taj nazovi progres, koji u stvari je onako kao da cedite onu drenovinu, prosto uništio ekosistem, a onda nama pričaju o tim nekim zelenim agendama. Da li se onda po vama ovaj rat, to jest ova specijalna operacija koja je pokrenula ova Rusija u Ukrajini, vodi više iz razloga energenata nego stvarno ovih laboratorija? U početku smo svi mi zaista mislili da su ovih 46 laboratorija koje su otkrivene u Ukrajini zaista krije nešto bizarno i zloslutno, što su Amerikanci, to su NATO hteli da iskoriste protiv Rusa, to se gradilo baš na tlu Ukrajine, da je to sekundarna stvar, a da je prvobitno bilo uzeti Kazahstan, je li tako, gde tako su je najveće količine bila uranijuma, i još uvek, a onda preuzeti potpunu kontrolu nad Donbasom, gde su najveći resursi uglja. Jeste. Pa da vam kažem nešto, ja sam vam to i rekao i pre emisije, više puta sam pričao, na kraju krajeva ja se i u naučnom svom radu i stručnom bavim time. Imam jedan rad iz 2014. godine gde sam radio istoriju razvoja gasne infrastrukture u Evropi. To ću napraviti jedan kratak uvod. Još u doba dubokog hladnog rata vi ste imali da je italijanska kompanija Eni bila prva kompanija koja je otišla na tlo Sovjetskog saveza da pravi dogovore oko izgradnje gasne infrastrukture. Tadašnji direktor kompanije Eni je ubijen od strane CIA. Srušen mu je avion na jednom od tih puteva ka Sovjetskom savezu. Međutim, nezadrživ je to bio proces i počeli su da grade i naftovode i gasovode. I vi ste u piku hladnog rata 1984. godine imali otvaranje ovog gasovoda kroz Ukrajinu, ovog danas spornog gasovoda od Užengoja do Užgoroda. Znate gde je otvoren taj gasovod? U Parizu. Svečanost otvaranja gasovoda je bila u Parizu. Dakle, nije bila ni u Budimpešti, ni u Moskvi, nego u Parizu. Dakle, to je bio evropski projekat već tada. Dakle, jer je, naravno, Evropa htela da dođe do jeftinih resursa da bi razvila svoju industriju. Sovjetski savez tadašnji, odnosno Rusija, htela da dođe do kapitala, do ovih deviza koji su bile deficitarne, i tu je bio spoj lepog i korisnog. Dakle, naravno, Anglosaksonci koji večno rade sve da posvađaju istok i zapad Evrope, a vi ako gledate istok i zapad Evrope, to su vam kao dva plućna krila. Istok ima resurse, nema tehnologije, zapad ima tehnologije, nema resurse. U spoju oni imaju idealnu situaciju. I vi imate da Putin 2008. godine na Davosu nudi Evropsku energetsku zajednicu od Lisabona do Vladivostoka.
gde nudi Evropljanima da se uđe u projekte izgradnje zajedničkih energetskih infrastruktura, što bi bilo naravno uvertira, kao što je zajednica uglja i čelika bila uvertira u Evropsku uniju, tako bi ovo bila uvertira u široku Evroazijsku uniju, što je bila De Gaulleova ideja Evrope od Atlantika do Urala, odnosno od Atlantika do Vladivostoka. Zašto se to nije desilo? Evropljanima je to bilo u interesu, velikom interesu, naravno Anglosaksoncima to nije bilo u interesu. I vi od onda dobijate rat. U stvari, odmah dobijate, nakon tog Putinovog govora, dobijate svetsku ekonomsku krizu kao takvu, koja razara dosta ekonomija raznih, pa onda posle toga dobijate razne sukobe, arapsko proleće, pokušaj da se otmu resursi Severne Afrike, pokušaj da se pravi gasovod preko Sirije, dobijate rat u Siriji zbog toga, jer je trebao gasovod iz Persijskog zavoda preko Sirije, Sredozemlja da dođe do Evrope, to je bio američki projekat, pa je to propalo ruskom intervencijom. Onda dobijate puč u Ukrajini, Majdan, pa onda dobijate rusku intervenciju, prvu, uzimanje Krima, rat u Donbasu, pa onda dobijate šta? Dobijate vrlo bitnu stvar, dobijate ugovor iz Minska, mir, koji prvi put u istoriji Drugog svjetskog rata ne garantuju Amerikanci, nego Francuska, Nemačka i Rusija garantuju mir u Ukrajini 2015. Šta nakon toga dobijate? Dobijate invaziju migranata kao odgovor na to. Američki odgovor na evropski dogovor sa Rusima je bila invazija migranata. To je 2015. godina. Kako je počela invazija migranata? Tako što su, pošto im je najbrže bilo da organizuju Albance sa Kosova, organizovali 200 autobusa Albanaca sa Kosova, to možete lako naći iz 2015. Danas je potpisan Minski sporazum, za 3 dana su Albanci sa Kosova naglo došli do Horgoša, od Bujanovca do Horgoša, da nacrtaju rutu migrantsku preko koje je više miliona migranata u ovih 5 godina prošlo, kao jedna vrsta invazije na Evropu i destabilizacije evropskih prilika. Zašto? Zato što su napravili dogovor sa Istokom, zato što su napravili dogovor koji je njima bio u interesu da dobiju jeftine resurse. Zato je bilo jasno da će ovaj rat krenuti, zato što su tako Rusi videli da njima seku tržište. 2014. oni nisu bili spremni za rat, jer nisu imali drugu opciju da prodaju gaz bilo kome. Od 2014. vi imate Doni Grade gasovod Snagu Sibira, da guraju sada gas i ka drugoj strani, to jest prema Kini. Imate da su zatvorili Kazahstan, sprečili revoluciju, zato što Kazahstan ima najviše uranijuma na svetu, u stvari ona je druga po nalazištima, ali prva po proizvodnji, a reću vam i ko je prvi po nalazištima. Rusija plus Ukrajina, koja takođe ima puno uranijuma, ima puno uglja i ima puteve za gas. Dakle, Rusija sa ovom specijalnom operacijom je stavila potpuno pod kontrolu uranijum, gas i ugalj. Uranijum i gas su energenti 21. veka, ugalj još uvek nije izgubio svoju trku, imajući u vidu da vidimo i sada da je zelena agenda u času nestala, da sad svi kupuju ugalj. Dakle, to su Rusi uradili. Zašto? Da bi moglo da se uđe u ovo sada što vam pričam, prepakivanje sveta. I vi ćete sada se vratim na naše srpske uslove, mi sada kao nacija imamo veliku šansu da u tom jednom novom prepakovanom svetu zaista budemo jedan od onih krajeva, jedna od onih nacija, jedna od država koji sarađuju sa oba kraja. Dakle, sarađuju i sa Rusima, sarađuju i sa zapadnjacima. Neko će morati, preko nekoga će morati da idu energenti. Preko nekoga će morati da ide transfer tehnologija. Preko nekoga će morati da prolazi možda još jedan gasovod. Preko nekoga će morati, dakle, da se obavljaju transakcije. Preko nekoga će morati da se prave ugovori koji će se sada praviti verovatno na 2 jezika, i na nemačkom i na ruskom, ili na engleskom i na ruskom. Dakle, negde će to morati da se radi. Zašto mi ne bismo Srbiju postavili u poziciju da bude takva? Zašto naši advokati u Beogradu ne bi radili te ugovore? Obzirom da ovde mogu dođu i Nemci i Rusi. Zašto naši ekonomisti ne bi radili trgovinu koja sada se više ne obavlja preko Swifta, nego se obavlja nekim drugim putevima, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ja vam sad to govorim u prilog toga da će ta potreba da se smeni jedan loš režim i celokupna struktura kriminalaca koji ne žele da se ništa promeni jer je njima dobro, jer njih ne interesuje da li država Srbija nešto ima korist, njima interesuje samo njihova lična korist. I zato, na primer, umesto da gradimo i da revitalizujemo elektroenergetski sistem koji je ključ za opstanak bilo koje države, pa i države Srbije, ovde su kriminalci uništili elektroenergetski sistem, a gradili sve vreme autoputeve.
autoputeve koji Srbima ne trebaju ni za šta. Većina njih. Miloš Veliki krajnje neodrživ autoput. Ne znam da li to znate. Ne prolazi dovoljno automobila da bi bio isplativ. Iako je frekventan. Ni jedna jedina saobraćajnica u Srbiji, sem dela autoputa između Beograda i Novog Sada, nije održiva u pogledu broja vozila koja dnevno prolazi. Ni jedna. A mi gradimo, kao Vučić gradi stotine i stotine kilometara. I koja je bila poenta, recimo, baš Miloša Velikog? Poenta Miloša Velikog je bila da se poveže Ukrajina sa ovim regionom. To je koridor 11 koji ide od Ukrajine preko Rumunije i treba da završi na Crnom moru. To je NATO koridor kojim je trebalo da se brzo transportuju vojne snage iz Luke Drač ili iz Luke Bar ka ukrajinskom frontu. Zato što je ovaj region označen kao takozvana line of fire, linija razgraničenja, linija vatre, koja počinje na Adriatiku, Jadranskom moru, završava u Ukrajini. Preko Albanije, takozvano Kosova, Srbije, Bugarske, Rumunije, Moldavije, Ukrajine. Zato je građen koridor 11, zato je on ušao u evropsku mapu koridora. Zato sada nemojte da vas iznenađuju zašto je par godina unazad toliko ukrajinskih vozila prolazilo preko Srbije i išlo na more u Crnu Goru. Pa to je njih neko počeo da usmerava u tom pravcu, dakle nikada ranije nisu prolazili. Nije to loše nužno, naprotiv, nego ja kažem samo zašto se nešto radi. Jer vi kada ulazite i kada pričate gradimo puteve, pa pazite ko je najviše puteva, na primjer, i pruga izgradio u Bosni. Najviše pruga i puteva u Bosni je izgradila Austro-Ugarska kada je okupirala Bosnu. Ali ne zato što je želela da narod u Bosne bude lepo, nego zato što su im trebala infrastruktura da bi krala šumu, da bi izvlačila resurse, ugalj i šumu. Dakle, oni su iz tog razloga gradili pruge i puteve po Bosni. I danas se Srbiji dalo da se zadužuje, da kriminalci grade te puteve, neisplative, koje ćemo mi morati da vraćamo, a oni sami sebe neće moći da izdržavaju, dakle mi ćemo morati još da ulažemo u njihovo održavanje. Nećete sada srušiti autoput kada ga imate. Umesto da je Srbija eventualno i to što se zaduživala, ulagala, na primer, pa sada vam navedem da ne bude da se u politici samo priča ili demagogija ili ovo geopolitika, filozofija. Dakle, umesto koncepta neoliberalne ekonomije, nama treba koncept pravedne tranzicije. A to znači da koristimo sve što možemo na svojoj teritoriji i da sve što možemo proizvodimo, da ono samo što nam nedostaje uvozimo, a da izvozimo ono čega imamo viškova onima kojima to treba. Dakle, to će biti logika daljeg funkcionisanja sveta kada se ovo bude, nadam se, uspješno završila ova tranzicija. Šta bi to konkretno za Srbiju značilo? Pa Srbija mora da proizvodi vodu, imamo potencijal, makar za sebe. To znači da ne smemo da zagadimo naše izvore vode tipa Rio Tinto, Makiš i tako dalje. Dakle, moramo da obezbedimo vodu. Svaki narod sebi mora da obezbedi, moramo i mi. Hranu. Moramo da obezbedimo hranu za sebe, a pošto imamo potencijal da hranimo 30 miliona ljudi minimalno, dakle, da ono što je višak, a to je višak 23 miliona ljudi koje možemo da hranimo, a ne žive u Srbiji, dakle, da ih hranimo i da to naplaćujemo. Dakle, da proizvodimo hranu, i to zdravu hranu. Treća stvar, moramo da obezbedimo energiju. Kako da obezbedimo energiju? Pa sav ugalj koji imamo da stavimo u funkciju, a ne kao danas, dakle, vi imate da je neko kriminalnim aktivnostima, Vučićevo najbliže okruženje, njegovi prijatelji, kumovi i rođaci, su svesno uveli bagere velike na kopovima u Kolubari, u jalovište i najverovatnije godinu dana, možda i jače nećemo uspjeti da izađemo iz tog jalovišta, a došli smo sada da je donešena odluka da se uvozi ugalj za termoelektrane. Prvi put u istoriji Srbije, od kada su termoelektrane napravljene, uvozi se ugalj iz inostranstva. A da objasnimo gledacima, zašto su ovi bageri u stvari završili u jalovištu? Da bi se uništila proizvodnja električne energije i da bi onda isti taj lobby koji je uveo bagere u jalovišta mogao da uzme američku tehnologiju nuklearnih elektrana. I da se izvrši disperzija, ona koja je potpisana u Vašingtonskom sporazumu, da ne smeju da budu zavisno Srbije od ruskih energenata. Kada uništite sopstvenu proizvodnju električne energije, uzmete američku tehnologiju malih modularnih nuklearnih elektrana, sasvim slučajno Bill Gates razvija takvu, i to je preporuka da se uzme, i onda vi uzeli ste tehnologiju, zadužili se 10 milijardi evra, morate da kupujete gorivo od njih, morate da kupujete remont od njih, i snažno ste zavisni od njih. Zato su to uradili. Dakle, drugim rečima, umjesto da sami kopamo svoj ugalj, da ga izvozimo, tako je. Mi smo da izvozimo električnu energiju. Da proizvodimo električnu energiju, izvinjam se, mi, kako se zove, smo
to jest jedan mali kriminalni lobi je sve to uništio. Tako je. Tom kriminalnom lobiju je postojanje omogućio Vučić. Tako je. Direktno. I znači to je mala grupa ljudi, pa neki bude recimo i stotinak. Ne mora da ih nema bude. Nema stotinak. Nek bude, da ne kažem desetak. Ovaj, zato sam rekao stotinak, je u stvari dovela zemlju tu situaciju da mi sad moramo da uvozimo ugalj, a da ga ne bi uvozili, to ćemo ipak da rešimo tako što ćemo uzeti ove modularne nuklearne elektrane od Billa Gatesa. Tako je. I to vam je sad imate, pazite, završeni govor Aleksandra Vučića pred izbore je bio da mi moramo da skinemo moratorijum na izgradnju nuklearnih elektrana, o čemu se da raspravljati. Dakle, ja sam lično protiv, ali ne samo zbog nuklearnih elektrana. Ja sam mnogo više protiv zbog toga što kada skinete moratorijum na nuklearne elektrane, morate automatski da skinete i moratorijum na izgradnju postrojenja za preradu nuklearnog otpada. Kada se skine taj moratorijum, ko će da spreči Vučićevu mafiju da napravi 30 postrojenja za preradu nuklearnog otpada? Kao što sada su napravili brdo postrojenja za preradu opasnog hemijskog otpada iz Evropske unije, koji se naravno ne prerađuje kako Bog zapoveda, nego ga prerađuju primitivno, a višak para uzimaju i stavljaju u džep. Dakle, ali o tome ćemo morati da raspravljamo. Dakle, sad sam došao do energije. Dakle, imamo problem. Umesto da smo novac, bilo od kredita, bilo od sopstvene proizvodnje, ulagali u rekonstrukciju elektroenergijskog sistema našeg, pre svega za distributivni nivo, jer mi imamo mrežu koja nam je stara 50 godina, a mi moramo da idemo ka takozvanoj pametnoj mreži. Dakle, mreža elektroenergetska mora da bude u mogućnosti da dvosmerno komunicira i da prima električnu energiju, dakle, da ima s jedne strane da ide, da kažem, od prodavca ka kupcu, ali i da kupac može da stavi solarni panel pa da gura istu energiju u mrežu. Dakle, to je takozvana pametna mreža, da mogu da se stave i postrojenja za skladištjene električne energije, bilo velike baterije, bilo neke druga vrsta skladištjena, da sad ne davim ljude. Dakle, nama treba da zatvorimo energetiku, rekao sam, voda, hrana, energija, bezbednost, od lične do državne. I kad kažem, pazite, mi smo ugroženi i lično, jer pazite sada, ja, na primer, nemam pravo da držim i da koristim oružje, a Vučić je dao falangama, raznim veljama, nevoljama i ostalo mogućnost i da koriste, i da imaju, i da upotrebljavaju. I to vrlo uspešno i puno. Dakle, ja mislim da mi treba i o tome da razmišljamo. Da li je možda rešenje za bezbednost, lična bezbednost, moguće da svako od nas ima oružje? Ja se apsolutno, evo, slažem naši s vama. Dedovi ja sam su čak pokrenuo sa Nikolom Šijanom i mi se tu u potpunosti slažemo. Evo, naši dedovi su to imali. Moj deda je bio naoružan, tvoj deda je bio naoružan. Jeste. Moj deda je znao da ima crvenu liniju posle koje će upotrebiti oružje, tvoj deda je znao. I moj deda je znao da tvoj deda ima crvenu liniju i on je znao. I onda su oni vrlo dobro funkcionisali sa mnogo manje problema, jer su znali da su jedan i drugi spremni da se obračunaju. I vi ste imali mnogo manje problema dok su ljudi bili, da kažem, dok su brinuli o sopstvenoj bezbednosti. Ali kaže, trebamo od lične do kolektivne, jer pazite sad ovo. Kao što sam pričao o modularnim nuklearnim elektranama, kao nečemu o čemu ozbiljno treba diskutovati, po mom mišljenju i ne prihvatiti, nego ići na koncept revitalizacije našeg EPS-a i na koncept izgradnje malih postrojenja takozvanih energetskih zajednica. Pa selo svako u Srbiji može da proizvede dovoljno energije za sopstvene potrebe. Ako imamo 1000 sela koje su živa, 1000 sela mogu da proizvedu dovoljno energije za sebe. Ne moraju da imaju vezu ni sa modularnom nuklearnom elektranom, ni sa Đerdapom, ni sa Obrenovcem. Nego mogu da imaju biogasno postrojenje, da sav višak propala hrana, gnojivo i ostalo, da stave u to postrojenje, da se proizvede prirodni biogas i da taj biogas bude iskorišćen i za proizvodnju električne energije i za proizvodnju toplotne energije. Električna energija može da bude iskorišćena bilo za njih, bilo da se vrati u mrežu. Toplotna energija može da bude ili za grejanje ili za staklenike, pa da imate i zimi proizvodnju nečega. Dakle, u Nemačkoj imate 5000 takvih postrojenja, u Austriji imate 2000 takvih postrojenja. U Srbiji nekada, pre Drugog svjetskog rata, svako selo imalo svoje postrojenje električno, na primjer. Nekada je tako funkcionisalo. Selo je bilo vlasnik mlina, mlin je imao generator, motor veliki, koji je gurao uveče struju za osvetljenje, a u toku dana vrteo mašinu za mlevenje, a u toku leta bio vršalica za pšenicu. Selo je bilo vlasnik toga, dakle nije bila država vlasnik toga, nego selo. Pa mi i danas možemo da podupremo izgradnju takvog sistema,
gde ćemo dati milion evra da selo napravi to, selo će biti onda u obavezi to da održava, jer mislim, to je obaveza obligatorna, idete u zatvor ako to ne održavate, proizvodite energiju, dakle brinete se za sebe, kao što se moj deda brinu i tvoj za bezbednost, ali se brinu i za energiju, tako, proizvodio dovoljno energije za sebe i za svoju porodicu. Svoju energiju je proizvodio. Bio naoružan, proizvodio energiju, imao bunar i proizvodio svu hranu, je li tako? I peta stvar koja je jako bitna, ako govorimo već o slobodi, ako govorimo o onome što je ideal suverenizma, ideal slobodnog čoveka koji stoji uspravno, a ne robotizovanog u pelenama, to je obrazovanje. Sad vi možete o obrazovanju da pričate, ko što obično kad se kaže ovde obrazovan čovjek, to znači doktor nauka. Ne, nije obrazovan čovjek samo doktor nauka, čak naprotiv, vrlo često doktor nauka nije baš obrazovan čovjek. Obrazovan čovjek je onaj koji ima znanje i vještine koje su potrebne tržištu. Sad trenutno u Srbiji su mnogo potrebniji mesari kao što je moj otac ili tesari ili klesari ili varioci nego doktori nauka. Jer doktori nauka nemaju posla, vrlo često, a ovi tesari, moleri i ostalo ubijaju se od para. Dakle, to je deficitarna roba danas. Kako kaže naš narod? Sve, sve, ali zanat. Jel tako? Znači, obrazovano stanovništvo, ja bih tu uzeo estonski model ili finski, gde je cijelo stanovništvo intenzivno obrazovano, ulagano je ozbiljne pare u to. Stanovništvo koje je spremno da se brani lično i kolektivno, pa sad, da razmislimo o ličnom naoružanju, ili o tom konceptu, ili o teritorijalnoj odbrani, ili o nekom takvim principima, ili o švajcarskom modelu naoružanog naroda, znači ima tu raznih modela, ali isto tako, da krenemo i da analiziramo, čekaj, nama je Vučić, kao što je najavio nuklearne elektrane, najavio da će kupiti 12 francuskih aviona Rafale. Postavljam pitanje, ko je konkretno analizirao, koji to stručnjak i rekao da mi treba da sa ruske tehnologije koju imamo već 60 godina migove, ili 50, pređemo na NATO tehnologiju. Dakle, ko je to radio analizu? Znači, koji pilot srpski zna da leti na Rafalu? Svaki zna da leti na migu i deda koji ima 60 godina ili 70 da bio nekad pilot isto zna da leti na migu jer je to bila uvek letačka avijacija naša. Sad odjednom neko kaže ne, kupujemo Rafale. Da bi Vučić dobio podršku opet od Makrona, da bi dobio podršku od Zapada. Evo sad postavimo pitanje, dobro, niko ne zna da leti, dakle morat ćemo da uložimo ogromne pare da opet edukujemo, obrazujemo i tako dalje i tako dalje. Ali dolazimo do sledeće situacije. Šta ako za 20 godina zaratimo mi i Hrvati? Hrvati su kupili Rafale francuske, mi kupili Rafale francuske. Šta nama govori da će Francuzi biti na našoj strani u tom ratu? Izvesnije je da će biti na strani Hrvata. Moja neka pretpostavka. Ako budu na strani Hrvata, da li to znači da ćemo mi onda dobijati oružje za te Rafale, rezervne delove i Rafale. Rafale, da. Da. Čini mi se da nećemo, ali tako? Jeste. Znači, Hrvatska bi nas onda u tom pogledu pobedila. Dakle, i pragmatično gledano, mi bismo onda trebali, obzirom da nismo u NATO-u, da znamo ruski standard, da uzmemo ili ruske avione, ako nam trebaju, ili kineske, koji su takođe bazirani dosta na toj tehnologiji. I to nije rusofilija, putinofilija ili kinezofilija. Da. Nego to je realna pragma. Ali sad to mora da dođe. Kao što sam vam pomenuo ono Kovačevića koji može da izgubi, jel tako, bilo da dođu ruske sankcije, bilo da dođu ove druge. Dakle, pa onda mora čovjek da promišlja lično, pa bi promišljio u državnom nivou. Isto tako, načelo vojnog tog dela. Moraju da dođu ljudi koji umeju da sednu i da razlože, da kažu alternativa 1, 2, 3, 4, 5. To sve podrazumeva da ne može da bude ovakva konstelacija ni politike, ni mesijanskog tipa vođe, nego da mi moramo da imamo jednu horizontalnu organizaciju, dakle da moramo da imamo ljude koji predvode, koji nisu to kao bogom dani na vrhu neke piramide, nego li da guramo društvo kao zajednicu. I to će se od društva i tražiti u ovom vremenu koje nastupi. Miroslave, kad pomenu ste tu Vučiću izjavu kad je rekao da će od Makrona da kupi 12 Rafala, naš intervju je u četvrtak, 7. aprila. U nedelju, 10. aprila, održavaju se predsjednički izbori u Francuskoj. Imamo Makrona s jedne strane i imamo ćerku Le Pena. Ja sam gledao, evo, nekoliko, kako se zove, anketa, istraživanja javnog mnjenja, i mislim francuskih, jeli? Mislim da je jedna bila nemačka. Doslovce je trka na nivou statističke greške. Znači, ili je Le Pen gore plus 1, plus 2, ili je, kako se zove, Macron. I mislim da će to biti
bomba ukoliko Le Pen pobedi na ovim izborima. Pa, znate kako... Bomba za globaliste, kao antiglobalistička bomba, i pritom u političkom smislu to je onda zemljotres. To je doslovce zemljotres u srcu Evropske unije, u srcu zapadne Evrope. Ajde. Pa ja imam sreću da i lično poznajem Marine Le Pen, dakle imao sam prilike da budem gost nekoliko njenih skupova za prošle predsjedničke izbore i na tom njihovom velikom kongresu sam bio kada su menjali ime iz Nacionalnog fronta u Nacionalno okupljenje. Tamo sam upoznao i nju i Steve'a Bannona, na primjer, koji je tada bio zvezda u usponu, međutim eto desilo se ono što su mu odradile službe u Americi. Ali dobro, ima fantastičan podcast. Da, ali prosto da kažem, imao sam tu sreću da sam lično prisustvovao tom jednom tada istorijskom događaju i da sam upoznao te ljude. Francusko društvo je takvo da se plašim da će i ovaj put biti ta razlika mala, nažalost, u korist Makrona. Jako bi se radovao da bude u korist Le Penove, zaista. Ima velike šanse, ali veće nego na prošlim izborima, ali sad ćemo videti, dakle, tu negde će to biti približno. Ako me pitate da li je to opet pogrešna procena Vučićeva da igra, pa ne bi se ni Le Penova bunila da mi uzmemo te Rafaele. Dakle, jer oni vode nacionalnu politiku, ali mi treba da vodimo našu nacionalnu politiku. Dakle, i da svaku odluku vagamo iz pozicije interesa ljudi koji u ovoj zemlji žive. Interes ljudi koji u ovoj zemlji žive jeste da imaju obezbeđene ovih pet stvari. Vodu, hranu, energiju, bezbednost i obrazovanje. Šta god da se desi, kakva god kataklizma da se desi, ako imate ovih pet stvari, od pojedinačnog do kolektivnog, vi ćete preživeti. I sad, ajde, opet ću biti ličan. Ja sam iz seljačke porodice. Moji roditelji i danas u ovoj sedmoj deceniji života imaju svih pet stvari u svojim rukama. Još uvek. Prošli su kroz sankcije, ratove, tranzicije, pljačkašku privatizaciju, koronu, novi rat dočekali, promenu svetske paradigme, pad Berlinskog zida pre toga, sve. Oni su ostali prilično stabilni. Dakle, jer su uvek proizvodili ono što je potrebno. I u nekom periodu su toga mogli da prosperiraju, u nekom periodu samo da budu na nuli. Ali nikada nisu bili ispod vode. Ja sam naučen u svojoj porodici da je to model kako treba da bude organizovana svaka porodica. Što bi rekli Amerikanci, self-sufficient. Tako je. A došli smo u situaciju da jedna država, kao što je Srbija, brine da li će imati dovoljno hrane. Da država, uglja. Tako je, da država kao što je Srbija, koja ima taj energent, koji je bitan ugalj, brine da li će imati dovoljno uglja. Zašto? Zato što smo izabrali, ili su nam izabrali, a mi se nismo pobunili, nestručne ljude. Ljude, ono što sam rekao, koji nemaju šta u životu da izgube. Jer oni su ili sad na vlasti, ili u kanalu. Oni se više nikad neće vratiti u kanal ili kanalizaciju s koje su izmizali. Život će dati samo da se tamo ne vrate. I zato mi moramo sada, dakle, to je sada, mislim, ja sad i pozivam ljude, jer mislim da je sad sazrelo vreme za to. Dakle, nema tu sad više da mi se femkamo, da pričamo priče. Prijatelju, znači, nestručan si, baraba si, lažov si, i tako dalje, i tako dalje, ne možeš da budeš na bitnoj funkciji. Ili, možeš, ali ćeš morati biti i fizički jači od mene. Jer došli smo u trenutke kada je, bre, osnovni životni postulati su ugroženi. Znači, osnovni životni. Šta će ostati u ovoj zemlji ako ovako nastavimo? Šta će ostati od naših ličnih života? A i gde ćemo pobeći? Evo, ti si bio u Americi, živeo. Jel bi se vratio ponovo u Ameriku da živeo? Te bi se vratio. Evo sad, uzmimo Evropsku uniju. Pa i u Velikoj Britaniji sam živeo. Mislim, vratio sam se u Srbiju i stvarno još pogotovo svetska paradigma trenutna koja traje zadnje tri godine i sve se munjevito menja, pa kao u ovom trenutku bio ovde Vučić, ne bi menjao Srbiju ni zašto. Ljudi su isto tako krenuli da beže računajući Evropska unija nam je rešenje, Nemačka nam je rešenje, a ljudi i tamo sad kreću iste ove brige koje mi imamo. Doslovno. I se. Svi se oni održavaju na tome što su imali visok životni standard. Kada bude počeo da pada životni standard, sa 5 miliona Ukrajinaca dodatno, očajnika koji su otišli, i kojima su oni dali dozvolu boravka na 3 godine, radnu dozvolu, ko će se od tih 5 miliona Ukrajinaca vratiti nazad u Levov ili bilo koji drugi grad? Neće niko, svi će ostati po Evropi. Vi ćete imati dodatno narastanje raznih tih socijalnih raslojavanja, itd., itd., ali će cena rada takođe da po
da pojeftini drastično. I vi sad imate u Nemačkoj, evo raspitajte se, imate nešto, ulaze u zonu siromaštva, mnogi ljudi. Zašto? Zato što je njihov koncept života bio, znači naša plata podmiruje rentu za stan, hranu, energiju, automobil, ratu za kredit i tako dalje. Sad odjednom je skočila cena energije. I kada on kaže Švaba računa na 10 evra, pa ne, on živi na 10 evra, nije da on računa. I sad kad od njemu odjednom skoči cena, na primjer, grejanja, 60%, on je već u problemu. A Švaba će se snaći jer on ima svoju nekretninu i ostalo. A zamislite sada naše gastarbajtere, kojima počela da pada cena rada, jer su se pojavili novi siromašni ljudi iz rata u Ukrajini, plus migranti ovi i tako dalje i tako dalje. Znači, manje im je plata, a veće su im dažbine za stan, grejanje i ostalo. Znači, oni su već neodrživi i oni će morati silom prilika mnogi da se vraćaju. Ali da li će se vratiti u državu u kojoj će vladati mafija kao sada, ili će se vratiti u rodno selo da tamo zajedno sa drugim seljacima u energetskoj zajednici prave to biogasno postrojenje, da oko njega prave fabrike hrane, preradu hrane i da izvoze tu hranu u Kazahstan, Azerbejdžan, Rusiju, Nemačku, Francusku ili kome god drugo treba, u Albaniju, gde god. I da li će od toga svi lepo da žive? Pa to je sad odluka na nama. Ili s druge strane, da li ćemo mi kao ljudi biti stalni robovi aktuelnog sistema, ne samo političkog, nego, na primjer, potrebe da odemo u Lidl da kupimo pile, za koje ne znamo kakvog je kvaliteta i ostalo, ili salamu od 180 dinara, ili ćemo napraviti koncept gde ćemo kupovati direktno domaće od poljoprivrednog proizvođača. Znate, Holanđani uzmu, imaju svi su umreženi, one kaže ja imam 10 kila sira da prodam, ovi kažu meni treba kila, meni treba 5, ovi kaže meni treba 7, napravimo raspodelu, neko kaže ja baš idem u tom pravcu, ide na neki put, donese taj sir, svi plate jedni drugima, zadovoljan proizvođač, zadovoljni ljudi koji su pojeli kvalitetan proizvod. Da li mi možemo da organizujemo našu privredu i naše društvo tako? Znači da seljaku bude plaćeno njegovo tako što će on prodavati gotov proizvod meni koji živim u gradu i treba mi kvalitetan proizvod. Ja trenutno jedem sve od mojih roditelja jer oni rade, jer sad imate na primjer doktrinu Evropske unije novu, zove se od njive do viljuške, a moji roditelji žive 70 godina i ceo život su u toj doktrini od njive do viljuške. Vi sad imate doktorate, ja sam skoro čitao, gde oni sad kao objašnjavaju kako je to potrebno i dobro, a meni ne treba doktorat, pa ja u mojoj kući to gledam. Dakle, svo zrnevlje, pšenicu, kukuruz, ječam, suncokret, soju, sve to proizvedu moji roditelji na našim njivama. Naše svinje to pojedu i moj otac je mesar, sad sam ja ušao s njime malo, pa svake godine pravim mesne prerađevine, pravim kobasicu i ostalo zajedno sa tatom, dok je još živ, da bismo, dakle, imamo onda tu kvalitetnu hranu. Dakle, ja ću biti jako nesrećan, naravno, kada mojih roditelja više ne bude, ne zbog hrane, ali i zbog toga što neću moći da imam, ako se nešto ne promeni, taj prirodan proizvod. A verujem sada kada bismo napravili, dakle kada bi država bila vođena od normalnih ljudi, da bi se napravio jednostavan sistem koji ne favorizuje uvoznički lobi, koji ne favorizuje otvaranje stranih lanaca prodajnih i ne subvencioniše to, nego favorizuje tu jednu prirodnu proizvodnju, zelenu proizvodnju i tako dalje, tako dalje. Tako bismo mi napravili dodatu vrednost i tako bi, na primjer, i kada se zadužimo, imali proizvodnju i proizvedemo, dakle, ovo, energiju plus hranu plus vodu, imali bismo konkurentan proizvod od koga bismo mogli da otplaćujemo dugove i da čak još imamo preko za dodatna i dodatna i dodatna investiranja. Dakle, to vam je sada odluka u narednom periodu. Dakle, da li ćemo se organizovati na jedan način populistički, pa sada kažemo živela Rusija, mi ćemo ovo, ili ovi da kažu živela Evropska unija, ili te neke floskule koje se ovde koriste, ili ćemo reći ne živela Srbija, ali Srbija da bi zaista živela mora da ima ovi 5 stvari. Vodu, hranu, energiju, bezbednost i obrazovanje. E dakle, ja sam za tih 5 stvari, to je ta pravedna tranzicija, to je ideja koja je nasuprot ideje globalizacije, globalizma kao takva. To je ideja, dakle, gde ljudi, ono bukvalno kao nekada, mi sad opet moramo da se uveravamo da je dobro za čoveka, mnogo bolje da ima 8 sati rada, 8 sati društvenih aktivnosti, sporta, kulture i 8 sati sna, nego li da ima 16 sati rada i 4 sata sna.
Znate, vi sećate, pa ovde rat se vodio nekada. Ljudi su ginuli da bi obezbedili 8-8-8. Nije to palo s neba. Pretpostavljam da to ljudi znaju iz istorije. To 8 sati sna, 8 sati rada i 8 sati odmaranja i društvenih aktivnosti. Pa to je bilo nešto za što su ljudi ginuli. Da bi to tako bilo. A mi smo danas dobrovoljno pristali da budemo 12 sati u pelenama. I ono što vam kažem, da je veća šansa da se pobuni robot nego čovek slomljenog duha. E, ali kad vratimo čoveku dostojanstvo, kada ga ubedimo tako idući od čoveka, od podcasta do podcasta, od YouTube kanala do YouTube kanala, jer ovo slušaju ljudi koji tako razmišljaju, promišljaju, pa su spremni na, da kažem, eksperimente, obzirom da smo na alternativnom prostoru. Dakle, razmislite samo, da li biste sada, kad bi nam neko rekao, ako se sada potrudimo narednih 5 godina, izborit ćemo se za 8 sati sna, 8 sati rada, 8 sati kako se zove, društvenih aktivnosti, možda za četvorodnevnu radnu nedelju, izborit ćemo se da proizvodimo kvalitetnu hranu ovde, da se takmičimo sa drugim državama u tome, izborit ćemo se da nam deca budu vrhunski obrazovana, da pre svega znaju vrhunski matematiku, jer je to osnova, to je fundamentalna nauka. Na primjer, Kinezi 17% od bruto društvenog proizvoda izdvajaju sada po novome za obrazovanje i kulturu, gde planiraju da proizvedu novog kineskog čoveka koji će biti sposoban da komunicira sa čitavim svetom, jer su zaključili da kulturološki ne mogu da se šire zbog svojih ograničenja, ali su onda rekli, pa dobro, matematika je univerzalni jezik i fundamentalna nauka, muzika je univerzalni jezik, a onda ćemo sve baciti na matematiku i muziku. To je upalilo crvenu lampicu kada je taj govor održan prošle godine, to je upalilo crvenu lampicu kod Amerikanaca. Oni su rekli, ako Kinezi ovo stvarno proizvedu, pa mi smo gotovi. Jer posljednje o čime ih držimo jeste kulturološka brana koja postoji između njih i ostatka sveta. Zato su onda krenuli da podižu takav narativ oko korone, zato su blokirali Australiju u onim fašističkim metodama koje smo gledali i svi mislili, pa pogledajte kakvi ludaci, korona, mere, kao Švabi i ostalo. Ne, Australija je bila blokirana kako resursi australijski ne bi više išli ka Kini, ugalj, uranijum i tako dalje, tako dalje. A obećao sam vam, zemlja koja ima ubedljivo najviše uranijuma je Australija. Zemlja koja ima ubedljivo najviše litijuma je Australija. Zemlja koja posle Sibira ima najviše raznih resursa je Australija. A problem je tih 25 miliona stanovnika koji su, ovo sam namerno rekao problem, koji su liberalni, koji se brinu o životnoj sredini, koji ipak su, da kažem, na neki način vaspitani da računaju da su slobodni. Onda su ovi rekli, pa to što ste vi vaspitani, to vam više ne vredi, sada ćete biti u getoima, a mi da bismo kompenzovali to što nismo uspeli da oduzmemo Sibir, mi ćemo morati da svu snagu bacimo na vas i na eksploataciju tih resursa koji se nalaze u Australiji. Naravno, oni su hteli i Afriku, međutim, Afrika je postala previše vruća, jer su tamo došli i Kinezi, tamo su došli i Rusi, tamo su Francuzi, tamo su Nemci, tamo su Englezi, mislim, tradicionalno već, i odjedno više, na primjer, i siroti Francuzi, pošto vidim da Vučić pominje Belgijance i Francuze kao dobar model kao za nuklearne elektrane, kao oni imaju praktično besplatnu energiju, kaže Vučić, pošto je u njegovom okruženju su samo kreteni koji su nestručni, a ovi koji su stručni ih ne interesuju da im kažu da je u zabludi ili da je i on sam deo te kretenske grupe. Francuska je imala jeftinu struju zato što je imala Niger kao koloniju iz koje je izvlačila uranijum jeftino. Kad je počeo rat u tom delu i kada u Zairu nisu uspeli da sprovedu ono što su sprovodili 95. godine, zbog čega se ubio glavni Mitteranov savjetnik de Grosuvre u Jelisejskim koji palati je pucao sebi pištoljem u glavu, zato što nije uspela operacija u Zairu, gde su bili i naši vojnici, Pelemiš i njegova grupa, sad da vas ne gnjevim, dakle to je bila jedna velika operacija, da Francuzi obezbede dugoročno jeftin uranijum, to tada već nisu uspeli. Naredni pokušaj je bio Sarkozijev pokušaj svrgavanja Gadafija i Severne Afrike, koji se isto završio realnim neuspehom, dakle neodrživa država je napravljena i sada ni Francuzi više nemaju ni jeftin ni siguran uranijum, a sve su bazirali na njemu. Dakle, sada će Francuzi isto, zašto Macron se trudi toliko da pregovara sa Putinom? Zbog onoga što je Putin sada rekao, pa dobro gospodo, ja imam najveće svetske zalihe pod svojom kontrolom i uranijuma i gasa. Morate da dođete, se dogovorite sa mnom. Promenit ćemo paradigmu. I da platite u rublju. Da platite u onome što ću vam ja reći.
Vi ćete pokušavati, naravno, podržavat ćete Ukrajinu, davat ćete im oružje, ratovat ćete do posljednjeg Ukrajinca, ne vredi vam. Tražit ćete izdajnike u našim redovima, i to vam ne vredi. I morat ćete na kraju da dođete da pregovarate. E, ja sam zato srećan što mi ipak kao nacija nismo na pogrešnoj strani istorije, nego ćemo doći i normalno reći mi želimo saradnju sa Rusijom, kao što želimo i sa Zapadom. Idealna saradnja bi bilo da nama Rusija da određene povlaštene cene u gasu, a da mi onda odemo i zapadnjacima, kažemo, gospodo, mi nećemo više da dobijamo fabrike, da ih mi subvencionišemo, a da onda rade naši radnici u pelenama. Mi sada hoćemo strateške fabrike, jer mi imamo gas, siguran. Mi imamo ugalj, siguran. Mi imamo, dakle, energiju, sigurno. Tražimo da imamo sada fabrike za ozbiljnu proizvodnju, koje će biti tako napravljene. Evo, otiđite, sad ja stalno povlačimo, pošto je rat u Ukrajini, interes, mislim, nešto što ljudi prate. Jer vi vidite koliko se borbe vode oko fabrike čelika u Azovu. Ne u Azovu, Bože, u Mariupolju. Azovstal. To je najveća fabrika čelika u Evropi, možda i na svetu. Znate, zašto se toliko dugo vode borbe? Zato što je 6 nivoa ta fabrika ispod zemlje. E, kad imate takvu fabriku, onda ta fabrika nije jednom se otvori pa se zatvori. Nego i kad se rat završi, kolika god da su razaranja bila, opet će ona biti obnovljena i opet će na istom mestu da bude ta fabrika. Kao što Zorka u Šapcu ima 2 nivoa ispod zemlje. I ta fabrika ni sad nije zatvorena, jer je strateški pravljena. A Vučić i ovi žuti pre njega su nas ubedili da su stari fabrike kao Lego kocke. Kao dođe fabrika, kao podigne se hala i ljudi unutra vrte kablove. Ne, to nije fabrika. To dođe sad i ode za pola godine, godinu ili 5. Fabrika je ovo. U Azovstalu fabrika je Zorka. To je fabrika, to je industrija. E, nama takva industrija, sem proizvodnje hrane, vode i ostalo, takva nam treba industrija. Ona nije prljava. Naprimjer, autoindustrija nije prljava industrija. Proizvodnja čelika u velikoj meri nije prljava industrija. Mnogo je prljavija industrija ovo da nam rudare, da nam uzimaju litijum i tako dalje, tako dalje. To je mnogo prljavije od ovoga. Dakle, to je takođe druga razvojna komponenta u konceptu pravedne tranzicije. Ali bez toga mi ne možemo to da sprovedemo ukoliko imamo na vlasti kleptomane koji bi vam ukrali ovu olovku. Sada da vam je gost Siniša Mali, on bi vam vjerojatno ukrio olovku. Kad biste otišli, možda i naočare ne biste imali, jer je to takav profil ličnosti. On ne može da sprovede ovu vrstu transformacije, jer je njegova glava prvo da nešto ukrade, drugo da zaštiti ono što je ukrao. I on nema vremena da se bavi našim problemima, problemima Srbije. On svo svoje vreme, energiju i ostalo koristi da rešava gde da sklone pare, kako da zaštite ovu Hong Kongu, kako da prebace iz jedne banke u drugu. Dakle, to je sve vreme njihovo razmišljanje. E, mi sad treba na to da nalegnemo, dakle, i da ih smenimo i da dovedemo ljude na vlast koji imaju integritet, znanje i imaju šta da izgube. Miroslave, ja vam se zahvaljujem što ste bili gost kod mene. Svakako ćemo da vidimo za jedno, 2-3 meseca, ja volim to da kažem gostu kada, recimo, želim da mu uputim poziv ponovo, bude gost kod mene, da vidimo prolazno vreme kako se, kako vlast formirala i na republičkom i na gradskom, mislim prvenstveno na Beogradu, onda nam slede ovi lokalni izbori, mislim, pretpostavljam, to smo pričali pre emisije, će biti prevremenih izbora, opet, pa ćemo... Pa Vučić uništiti Srpsku naprednu stranku, to je sad prva stvar koju će... Pa to sad upravo da kažem, on sad mora da krene da uništava taj veštački projekat koji je napravio pokojni Miki Rakica, tad, ali dobro, to je sve bio projekat nekog drugog, on je tu bio izvršten, tako dalje, ali slaže se sa vama, on sad mora tu da uništava ovo što je, jer ona je u suštini potpuno nebo, ona ima samo firmu, tablu ispreda i unutra je ništa. A unutra su kriminalci, nije ništa, to je mnogo gore nego da je unutra ništa. Da. U svakom slučaju, Miroslav, hvala što ste izvojili vreme, došli kod mene u emisiju, ja želim svako dobro, a vi, poštovani gledalci, do sledeće emisije, Kota 17, na vašem omiljenom kanalu, čuvajte se.